Dobar dan svima. Veliki pozdrav iz Novog Sada. Kod nas je jedna naša pacijentkinja koja nas, kaže, poznaje. Je tako? Da. Se dobro poznajemo. Gdje smo se upoznali? YouTube. Na YouTube smo se, mi se inače vidimo prvi put, naravno, jel? Ovdje sad ćemo Vi mene, ali ja vas sam gledala. Pa koliko često gledate? Pa svaki dan nekoliko puta, obavezno navečer, to nema. Tako? To mi je kao terapija neka. Kao umjesto ove TV serije, jel? Da, kakva TV serija, ovo je meni. Bolje su ovi naši. Da. A zašto ste to, iščekivali ste da sredite zube, da dođete? Pa jeste, to sam već planirala godinu dana i tražila sam sve gde i kako. I kad sam letela na vas, da kažem, i pratila sam i samo to i nikako, i onda sam gledala i druge ordinacije, ali ništa mi nije bilo kao ovo. A zašto vam se to onda tako svidjelo baš? Pa sve mi se svidjelo, prvo da kažem, vi kako se ponašate prema pacijentima, pacijenti oduševljeni do sve jedan kojeg sam gledala, stvarno. Da niste pomislili da to neka prevara možda? Ne, možda fotomontaža? Pa ne, možda. Ne, može? Pa ne može, da. Da. Dobro, znači to je super. I onda smo se tako upoznali i evo, kako se sad osjećate? Pa sad sam smirena, mada sam imala tremu. Malo tremu, ja? Tremu sam imala i cijelo jutro malo je baš... Da, jeste, velika intervencija. Naša pacijentkinja ima, sad ću vam pokazati, most u Gornjoj Vilici iz 95. godine, koja je isto tu radila u Novom Sadu i sad, on je sad rasklinuo se i vidjet ćete i sami, ali mislim od 95. godine taj se isplatio, mislim. Da, i meni stoji od 95. Pa da. Znači to ima preko 20 godina. Sad ćemo vidjeti da li ćemo mi nešto napraviti na ovim našim implantatima, pa da i to bude jel? Pa nadam se. Da nešto bude. Da ne bude proteze, jel? Da. I čerke nisu da baš nosim totalnu, rekla je mama pričali ste sa čerkama? Da. One su vas podržale i tako da. Dobro, pa onda mi moramo nešto ovaj naš del posla uraditi. Ne smemo se obrukati jel? Da, uvek se smijem i tako da. A jel? Da, vedra ste osoba vesela, da. Pa onda odlično. Evo sad ću vam pokazati kako izgleda to, čisto malo ovako iz daleka, kod naše pacijentkinje, znači, ne morate jako zabacivati glavu, znači to je već sad, da kažem, on je, krunice od tih zuba su pod karijesom, most se više ne drži, nema tu puno zuba, sad ću ja to preseći nešto i vadim danas sve, vidite, dole još tu ima nekih zuba, to će doći na red, ali dosta su jaki, čvrsti donji zubi, oni mogu da se presvuku i zadrže, jaki su. To nam je dobro, a ovo gore, mislim, više nema smisla. Tako da ćemo danas gore eliminisati sve preostale zube, jer su za vađenje, i ugraditi 4 implantata, idemo na 4, izmirimo njihovu stabilnost. Očekujem da će biti stabilni, potrudit ću se koliko mogu da ih stegnem što jače, znači to nam je prioriteta, primarna stabilnost. Sad toliko više i ne brinemo da će se integrisati, to nam je jako visok procenat, već više se brinem da će biti primarno stabilni, jaki, da možemo da napravimo fiksne privremene zube, jel? I to hoćete, da dobijemo odmah te privremene zube, fiksne, da pacijentkinja može da nastavi dalje, jel? Da, bit će ona malo natečena i to sve, ali posle par dana to sve prođe i ja ću joj sve objasniti kako da se ponaša i to je to. Dobro, ništa, idemo mi da radimo ovu našu intervenciju, da mi to odradimo, pa ćete vidjeti to malo i posle, kako izgleda i kako naša pacijentkinja je i tako, okej? Ste spremni? Spremna. Jesti? Super, ajmo, idemo.